Imam izuzetnu čast da vas u ime Ministarstva unutrašnjih poslova i policije, u ime Pirotske policije i svoje lično ime pozdravim i da se zahvalim svojim saradnicima na ostvarenim rezultatima koji su u protekloj godini bili izuzetno dobri. O tome neću previše, to će biti na kratkom filmu, ali pre toga bilo se izvinio što nas danas očekujemo ovde, u ovim ratnim uslovima, ali obećavam da ćemo iduće piće biti u savremenom Šalter centru, u uslužnom centru policijske uprave u Pirotu, koji će biti sigurno primeren i bit će onakav kakav građani Pirota zaslužuju, grada koji se razvija, a mi ćemo pratiti razvoj Pirota. Osim ovih radova ovde, ove godine radit ćemo i na rekonstrukciji policijske stanice u Babušnici, a imamo i dalje planove. Osim ovih građevinskih poslova, našli smo vremena da radimo i na bezbednosti građana Pirota, tako da smo po suzbijanju kriminaliteta, odnosno po procentu rasvetljavanja krivičnih dela na prvo mesto u Republici Srbiji, po javnom redu i miru, bar ono što statistika kaže, na drugo mesto u Republici Srbiji, po zaplijeni heroina prošle godine na prvo mesto u Republici Srbiji, imamo manji broj saobraćajnih nezgoda bez obzira na koridor koji je u izgradnji, a naši ljudi su uzeli aktivno učešće sa našim drugarima iz žandarmerije i vojske na obezbeđenju državne granice. Ja moram ovo što je razmislio danas ovde, jer smo hteli da se vama podelimo jednu viziju koju imamo, jer nam povremeno dođu inspekcije i međunarodne organizacije da prekontrolišu u kojim uslovima zadržavamo lica i tu kad oni dolaze mi nema više spreke. Ali ako nekad neko se seti pa dođe da iskontroliše uslove u kojima građani Pirota vlade lična dokumenta, bojim se da ćemo dobiti krivičnu prijavu za zlostavljanje učinja. Zbog toga smo krenuli u ove radove, ja očekujem do kraja leta da ovo završimo i da posle toga otvorimo savremeni Šalter centar. Ja se još jednom zahvaljujem svojim saradnicima i bilo mi je zadovoljstvo da radim sa njima svo ovo vreme na ostvarenim i pozitivnim rezultatima. Hvala.